Eto, dragi naši, mi se spremamo polako. Vidite, evo ga. Što je to s nama? Osjetili bi miris fini roštilja. Evo vidite, radi fini roštilj. Gordana se lijepo posprema. Ja sam imao malo jako stvari. I tak da, što drugo reći, uživamo. Tako, sad ćemo lagano krenuti. Idemo se prošetati do našeg zagrebačkog tramvaja. Evo, Gordana, da otvara moju torbu. I eto, vidite, to je sve. Evo ga. Ništa, ljudeki. Vidimo se u šetnji. Kaj? Ništa. Baaa. Baaa. Da. Ništa, ljudi, vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Vidimo se u idućem videu, da. Ljudeki, čao. Evo ga. Nema još ništa. Evo ga. Ljudeki, moja torba je na ramenu. Ništa, pomalo učim Gordana da kadrira sliku za sad. Eto, malo je nakrivo, ali dobro da počnem nikad u redu. Sad drugo reći, sad ćemo lagano. Pokušavam uhvatiti sebe i... Je, vataš, to je super. Super ti kada. Aj probaj krenuti lagano, da im moćiš moći. Eto, šta drugo reći, polako se kreći. Eto, pomalo idemo zajedno. Tako, malo da povećam. Zapravo, ti bi mogla ruku metnuti tu, a onda tako da imaš kadar kao retrovizor, znači koristiš ga na boku. Ali ravno. Znači, mobitel ti mora ljube biti ravan, ovako. Ovako ti mora. Znaš kako šta pisaš? Spusti kadar. Čekaj, ja ti sad naliktam, čekaj. Ne. Znači ovako. Tako ti kadar mora izgledati. Znači, tako moraš imati fiks ruku. Znači, tako da opet podamo, evo vidim, i sad tako držiš. Eto, a ja ću ti gledati, a negdje, ne, pa ne držiš. Ali, znači, sad ti držiš ukušao, ići ravno. Znači, u autu mora biti ravan volan da bi auto išao ravno. Znam. Tako i ti mora. Eto, tako vidiš. Vidiš kako to ide pomalo. Evo, kao što vidite, mi se polako mićemo s našeg mjesta. Tako je. Ako vam se koji put malo zatresa slika, ispričavam se još jedan put, jer ja pokušavam ustabiliti svoju ruku. Ja sad. Nisam baš navikla na držanje s jednom rukom nečeg, pa onda moram tako. Pa da, malo to malo, gledaj, ne mreš sve odjedan. Ja ću ti samo gledaj na mobit, ali ja ti gledam sve drugo. Znači... Evo, tu smo sad došli do... Okej, čekaj. Dobro, polako. Znači ti samo gledam nas i da ti kada zavanje, ja se drugo gledam. Dobro, a u te sad u tvojoj traci. Super. Sad idemo, prilazimo stepenicama i idemo po stepenicama gore prema, polako prema izlazu iz Jaruna. Opet ćemo doći do onog, idemo onim istim putem kojim smo i došli. Tako je. Tako da, evo. Eto, sad ćete vidjeti kako će Gordana kadrirati se ruku. Pomalo. Odličan ti kader, ne moraš ništa preveliku mapati. Odlično. Odlično. Samo malo da se ja... Sad smo došli gore. Evo ga. Imam kosu, pa moram kosu iz usta izvaditi. Dobro. I tako, malo ćete vidjeti sunce. Malo se da, sad vidi. Sunce se okreće pa zalazi. Eto, to ti ne bih. To ti ne bih sada. Znam da je malo problematik. Ali tako ja sam sunce. Vidim da ti je relaksano. Vidim da ti znam da ćemo malo sunce pojede. Ali sunce je sada u ovom obliku. Na našoj strani, a mi ćemo probati da će od sebe da... I to što bolje bude. Ali malo je zeznuto. Znači mi je dogasno kada
pa da to kreći, stavit ćemo ga na... na... Evo nas Ljudeki... Društvo, evo nas natrag. Ljudeki, šta drugo reći, Boga se pomalo uči. I meni je ovo jako dobro da se uči. Ajde, probaj to nam drži, ali... Znači, kada ti malo kost... Čekaj malo, sad izravnam. Tako je. Ja sam se malo vidi krivljenje kadra, ja sam micala ruku, malo pomicala dole, da mi bude lakše. Evo opet na sunce malo škica u mobitel. Sad ću biti listi. Ja krenim malo na sobu. E tako. Čekaj. Dobro, još mrvi to, da idem ljevo, prema meni. Prema meni je tu. Čekaj, stani se, malo digni da ti vidiš i ti. Ajde još malo digni. E tako. Dobar ti je kada. Dobro, da još malo, malo pomakni ruku zapravo. Ovako, da idemo s cijeli kamer. E sad ti najbolji, pazi. E to vidiš. Sada ću opet malo povući da se ide. Normalno, normalno. Oni su leđi. Okej. Oni su leđi. Ovo. Znaš kako stekne ovo? Znaš kako retrovizori na ovo? Da, znam, samo malo je... Pokušavam se ruku navikati da malo boli. Kada bi slika ti je slika, gdje ti je slika, tako da ne. Eći ljude ti. Dobio sam novu pomoćnicu u snimanju. Sveći te. Sveći u ovom dva dragome slika, ti je od njela kao služa moja zaručnica. Kada se ne ti već moja, da uslika se tako. Znam, ne. Znam, znam, samo. Sve bilo. Hoćeš ti ja pokazati kada ti je da ti je lakše pojiti? Ma ne, nek mi ruka boli. Pa no, malo po malo moraš jesti. Malo po malo, hajde. Hoćeš to da ovako je dalje, pa ćeš ti tako put po malo. Hajde moj. Vidio ti, eto, da. Ima pridaje izvršena? Da, eto. Znači ovako. Znači evo vidiš kako ti kada ovdje, tako. Znači evo, tako i onda ga samo tako stima. Tako da nije ništa strašno, ali gledam, malo po malo ćeš. Eto ljudi, moja draga, malo i malo uči. Ali vam nažalost nećemo da otkrivati s kojima se elementima koristimo, jer na našem YouTube-u ima previše ljudi koji bi to iskorištavali, pa zato ne. Neki sami snalaze. Meni su puno moji prijatelji pomagali da bude što bolji kadar i što bolja slika i zvuk, naravno, i ne želim ih odavati. Tako da svi koji želite bolji ton, bolju sliku, bolje sve, malo se pomučiti oko toga. Znate da na našem kanalu za jednog neobičnijeg gledatelja mora biti i dobra slika, i dobar ton, i dobar izgovor rečenica, tako da ono, eto. Ono kad se nas čuje da se zezamo, to se zezamo, naravno da ćemo riječi bez veze. Mislim, ne mislim to, nego da ti nekad govoriš neku rečenicu, da se ne smislja,
da nije Buftovac, nego je Krastavac, da nije Rodvajc, nego je Paradajz i tako na te stvari. I tako je, šta je drugo reći. Bilo nam je lijepo danas na Jarunu, to nam je kao, kako kaže ono, to nam je uvertira za naše more. Tako je. Tako da mi uživamo i sve drugo, malo na sunce. Ja sam malo pobjegla i svađa ili ti to nije isti daš pa. Tako da, eto šta drugo reći. Danas smo s cijelo more izrenovirali, vidjet ćete sve videe. Gdje ćemo biti, šta ćemo raditi. Da još jedan put kažem šta sam rekla u prošlom videu, dok smo tamo papali, dok smo radili plan kaj ćemo zapravo i za naše kužine. Šta ćemo snimat od dijela od toga, vidjet ćemo zapravo što će nam biti najisplativije za kupovanje. Ipak ja danas smo na moru i moramo malo i paziti na budžete. A dobro, ne moramo, znam, ali da, sve ne, se može. Racionalno. Eto, Gordani je to prvi put sa dečkom da ide, sve drugo reći. I upravo sam snačala kao što ste vidjeli nešto odkupalo, a to je bio nekako paja meni. I tako, tako da ono, eto šta reći drugo, uživali smo. Mi pomalo idemo prema našem zagrebačkom plavcu i vraćamo se nazad. Tako je. I šta drugo reći, eto, Gogi je to prvi put da ide sa dečkom na more ili sa zaručnikom. Zapravo ja sam i zaručnik. I eto, ja ću se trudit sa svoje strane da je to sa nešto boljem sjećanju, da se osjeća ugodno i da je ništa ne fali. Naravno, prošli smo neke intervale u samom početku naše veze i susreli se, ali znate, kad je čovjek hladne glave i kad mislite ono koga imaš pored sebe i da ti je važno njezino ili njegovo zdravlje, da li si koje ti je spola u pitanju i kome se dešava od vas dvoje, onda jednostavno razmišljate kako izvući tu osobu da li bude što bolje i sve. Eto, mene je to snašlo, ali znate, ja se ne predajem tako. Ako meni je bilo u cilju da... Da, sam na kraju, ako pričaš oram se iz... Da, ali ne mora se ne voli bolest. Znate, tako. Nešto isto ko ja, pa tako da ono. O čemu se radi i kako osobi treba pomoć. Tako da ono, eto. I sve se dobro završi ako je osoba hladne glave i tako da straha ne. Ja kažem, meni je Gordana sve i sve bi za nju činio. Nema tog što ne bi. Tako da ono. Tu je kanal koji nas vjerno prati, gdje smo, šta smo, šta radimo, ko nas umara, ko nas ne zamara, ko nas zamara, ko nas ljuti, sve ćete vidjeti na ovom kanalu. Znači, ja sam vratio prije 4,5 mjeseca kanal na staro, znači kanal je tu da koristi nama, ne mi njemu, nego nama. Znači, sve obiteljskih problema ili nečeg drugog što se bude dešavalo, bit će na kanalu vidljiv. Naravno, da je pristup centru lakše, da mi ne moramo tražiti, da oni ne moraju tražiti dokazni materijal ili ništa. Naš kanal je u puno situacija nama jako i pomogao. Daleko od toga. Tako da ne bi mislili da je kanal jako loša smjernica, nije. Nama je kanal jako puno stvari uspio riješiti i pomogao u nekim stvarima, tako da, eto, sve drugo reći. A sad ćemo se vratiti na naše vedrije teme. Tako, eto. Šećemo se lagano prema našem izlazu. Izlazu, tako, eto. Da li to moja Goga opet juri pogled? A sad ću ja nju zarobiti.
I nema teoretske. Kad ju ja zastopiram, nema. Eto, šta drugo reći. I tako, tako da ono. Ajde, Goga, sad ti neke malo priče. Pa, dobro, pa rekli smo više manje sve ono što se tiče organizacije i što će se raditi na moru. Pa, i što se sad momentalno tu radilo, što se u videu će se vidjeti što smo papali. Jeste. I dobro. Da. Evo, znači, kažem, polako stižemo do našeg odredišta zadnjeg danas. Mislim, da dobro. Današnji dan. Da se ne bi mislilo nešto što nije baš prikladno. Da. Ništa, ljudi, mi se onda vidimo u tramvaju. Ništa, lijepi pozdrav. Pozdrav. Eto, zdravite se i nas, šerajte nas i... I pišite nam komentare. Pišite u komentarima dole, koji su otvoreni već neko vrijeme, ali ne vidimo nikakve komentare, pa... Da. Vas potičemo da nam pišete. Pišite nam neku pritužbu. Može i to, može svašta. Ništa do tada, lijep pozdrav i živi bili. Pa... Eto nas prilike. U tramvaju smo. Sad smo krenuli. Sad smo tako, krenuli smo i sad eto, idemo stavno. Polako prema odredištu našem natrag filoma. Eto, i lijepo tako nam je bilo. Da. Idemo staviti stvari i onda dočekat se, da, ne bih to dobro reći. Meni se malo spava, očito mi sunce malo popilo. Popilo pa me popilo, da. Da. Pa spavala si ti na Jerunu, kako sam vidio. To i ja sam, eto. Da. Spavala si ko plavo. Ili ono, moram na WC. Što? Kud moraš? WC. Dobro. Tako, eto. Bilo nam je lijepo. To je uvertira pred more. I eto. Uživat ćemo na moru. A vi nas u idućim videima pratite dalje. I sve drugo, pišite nam komentare, javite se na Instagram. Da. I eto, predlažite nam što bi voljeli gledati, što ne i šta drugo. A mi ćemo opet da i dalje snima za vas. Da. I to je to. Kažem, u djeceni ćemo možda početi sa dječjim dijelom, negdje u popodnevnim kasnim subotom. Pa mi puštali te priče. Pa kad djeca obično idu spavat, mala djeca, zato pa to bi bilo za malu djecu. A kad? Pa oko 6, tak. 7. Ništa, ljudeki, mi se vidimo i to je to. Ajde. To je to, pozdrav. I zapratite nas na YouTube kanalu i šerajte i lajkite naš video. Pozdrav.